Prosjedbom ispred zgrade, ali u narodnoj nošnji, Stefan i Mina pokazali su da klečanje nije nužno da bi oboje izrekli ono što odavno osjećaju jedno prema drugom, te tako pokazali da se ljubav ne meri visinom zgrade, već onim što nosimo u duši i prenosimo kroz tradiciju. Vidim neki čovjek lebdi na prozoru. Ja sam se u sekundi onako uplašila, vraćam se. Rekao, šta je ovo? Pogledam, kad vidim njega na konju, i u toj sekundi sam ja morala da, sakrila sam se iza zida i 10 sekundi sam morala da shvatim šta se tu zapravo dešava, dok nisam shvatila šta on zapravo radi. U meni prva reakcija bila, ali mi smo danas bili na bazenu. To je sasvim, sve je bilo normalno, kako možeš, danas je bio ručak, bio si pre 2 sata kod mene, kako? Zato što je baš ona ta neka osoba koja je prirodna i koja baš takvu jednu veritbu zaslužuje. Voli jako životinje, voli selo, voli te prirodne stvari. Ne treba čovjek da je ugodi tako što će odvesti reda na ručak, neki skup ili nešto. Jako je prirodno. To je to. To je ono što me kupilo i zbog toga sam baš to poželao da uradim. Jako mi je drago da imam jednog ovakvog čoveka koji zapravo poštuje tradiciju i običaje, da vratimo malo srpske narodne običaje u svakodnevnu tradiciju.